Ju, brate, nemoj to odjeti. Hop! Dobar Radovan, boga mi. Ja ne verujem šta sam uradio, brate, pukao sam 50 maraka ni za šta. I gde ste, braćo moja, dobrodošli u još jedan video na Ralf YouTube kanalu. Danas imamo neverovatan izazov, kao što vidite već se nalazimo u kolima, a izazov je taj da provodimo 48 sati u Tuzli sa samo 50 evra. Tako da za ovih 6000 dinara trebamo da preživimo 48 sati u Tuzli, tačnije Bosna. Da li možemo, ne znamo, vidjet ćemo. Verovatno ćemo morati da pazimo šta jedemo, ali najveća fora kod preživljavanja sa 50 evra u Tuzli jeste što za ovaj novac moramo da organizujemo smeštaj, gorivo, hranu i piće. Tako da, brate, bit će ultra teško. Ostanite do kraja videa, a mi idemo da vidimo da li ćemo se snaći. Upravo kažem, smo na granici, čekamo da pređemo srpsku stranu granice i onda polako ulazimo u Bosnu, vidimo se na putu. Što se tiče goriva, puni smo. Do Tuzli imamo nekih 2 sata, ljudi moji. Danas, ljudi, upravo na bosanskoj granici srpsku smo prešli lagano. Šta je poenta, šta sam htio da vam kažem? Smeštaj u Tuzli nemamo. Tako da, cilj mi je, ljudi, da pitam nekog da nam bukvalno, ne znam, izdaje mi pomogne za smeštaj, zato što sada u nedelju u Tuzli ima auto skup i nema pojma, vidjet ćemo da se iscimamo sa nekim za smeštaj. To će nam dobro doći ako uspemo. Hranu, brate, moramo da plaćamo, logično. Još od prošlog videa je pun rezervoar, tako da mislim da nam to neće trebati. Ali vidjet ćemo. Što se bosanske granice tiče, prešli smo lagano i opet su nas pitali kao i svaki put, jel ti to nitro u autu? Tako da Tuzla, ljudi, cijela Tuzla je jednu kozu muzla. No hate u komentarima, vi iz Tuzle, i ja sam isto čuo sad koji vi, tako da GG, vrate, ništa, idemo dalje, tu je tetka, kao što vidite, i opet spremna za put, a generalno, kao što sam i rekao, imamo takmičenje u nedelju u Tuzli, zbog toga najviše i idemo, ali eto, probat ćemo, ljudi, da se proučemo, pošto imamo poznanstva i tako dalje, da vidimo smeštaj neki džabe, razumete, da li možda bude smeštaj džabe ili nešto brutalno jeftino, 5 evra smeštaj, brate, ali to nema više, brate, to nekad bilo. Jo, kako volim ove vijuge, gle ovo, brate, najlepše, brate, vidio. Inače, ovo je ispred ovaj momak sa Audijem, to je Zetara, ljudi, Zet moj, tako da idemo zajedno u Tuzlu. Ali, brate, ove vijuge obožavam. Kako izgleda mojim ljudima. Ćao, braćo! Ljudi, trenutno se nalazimo u tržnom centru, u nekom tropiku, nemam pojma ni ja šta, gledaj šta hrane. Znači, ovo se ne računa, pošto trenutno nisam u Tuzli, nismo još stigli, ali, braće, ovo je ludilo. Znate koliko hrane ima? Ja ne znam šta ću jesti, vrati. Moram nešto, ljudi, gladan sam ko ništa. Šta ću jesti? Njoke. Njoke, brate, njoke. Gledajte sad ovo, ljudi, šta ga hrane, brate. Moram nešto da uzmem, brate. Au. Možeš. Znači, bukvalno 16,99 kilogram, braćo. Znači, šta god da stavite, ako vam je kila, to je 16,99. Tako da, gle ovo, brate, šta ima. Kidal, da? Znači, nema šta nema. Gledajte ovo, ljudi. Ludilo. Šta jede, gospodin? To ćemo i mi. Šta je to? Nema šta nema, samo mora da nestane. Da, morat ćemo i mi tako nešto. Kida. Gle ovo, brate. Kuvana ladno paprika. Koliko paprika, gospodine, ova kuvana? 17 maraka kila, ali to s mesom ona? Jel toplo? Da vidim šta ima još. Kida, ide mi voda na usta. A nema ova paprika tamo, jel? Ima s krompirom. Možete meni tu s mesom papriku dati? A, jednu, da. Ju, brate, gledaj. Paprika, kid. Dobro, jako. Gledajte, ljudi, uzeo sam jednu punjenu papriku, neću da se previše naduvavam, brate, kida, gledaj. Ali uzet će još nešto sigurno, brate. Da vidim šta se uzela radi. Ovo se ne računa, znači ovo ne računate trenutno. Jer nismo stigli u Tuzlu, od vremena kad smo u Tuzli trošimo samo 50 evra, ali ovde, brate, mora da se jede nešto. Brate, šta je ovo, gledaj. Neko kinesko jelo, brate, šta je ovo? Ko misliš? A piše iznad, jel? Aha, vidim sad.
Barbecue kobasice, kida, a? Jel dobro ovo? Jeste? Ljuto? Puno? Kaže gospođa onako, tako da... Aha, dobro. Ajde ovog mi stavi rado, ove BBK kobasice. Kidaju, gle ovo. Ispala šargarepa, ko prvi dođe, free dobije. Kida, ljudi, kida. Iskreno, mislio sam da je gore, kao ono, narodna ona kuhinja i to. Ali je bolje mnogo, bolje mnogo. Da, probamo papriku sad ovu. Da. Gledajte ove kobasice, ljudi, gledaj ovo, brate. Kida. Da probamo to. Ok. Ovo su dobro. Paprika, braće. Ja, junetina što je neka. Klin. Ovo je malo ljuto, ljudi, ova kobasica i paprika je ljuto, ovo nije. Tako da mislim da će se najesti, brate, ovo je top, top. Što je to, meso? Junetina. Dobro priča, dobro priča. Završili smo Has, krećemo prema Tuzli, tako da ne verujem da ćemo igde da stavimo. Tetka je spremna, čeka nas, tako da idemo polako da sednemo u auto i pravac za Tuzlu. I okej, ljudi moji, stigli smo u Tuzlu i sada sam iscimao jednog drugara, pošto on živi ovdje i sve zna i tako dalje, da vidimo sa njim gde bi mogo da prespavam, da li on ima neku ideju za neki brutalan smeštaj, ne znam. Meni je cilj da nađem nešto ono od što jeftinije moguće. Gdje, brate? Recite meni ovako, pošto snimamo video u Tuzli 48 sati za 50 evra. I baš nam je ono sada u knap, ono, haos nam je. Vidi ovako, bukvalno treba hrana, treba mi smeštaj u tih 50 evra, treba bukvalno, nemam pojma ni ako budemo hteli piće, otići negdje i tako dalje. Reci mi, za smještaj se ne brini, smještaj će biti završen. Da, isprdaš me, brate. Smještaj, a što se tiče hrane, piće i ostalog, šaljem ti lokacije gdje možeš otići. Kakva legenda, bre, mislim da bi nas smještaj najviše i koštao, tako da bukvalno brat nas je izvadio. Ovo će nam biti pravi jackpot, tako da smještaj rešen. Hvala bratu, brat je legenda, ono, respekt. I ljudi moji, nećete mi verovati, smještaj smo dobili potpuno free, tako da od tih 50 evra koje ćemo da trošimo smo sačuvali celi 50 trenutno. Mislim da smještaj bi najviše izašao, kao što sam i rekao. Bili smo se našli sa bratom, dobili smo ključ, tako da idemo sada zajedno da vidimo kakav je stan, a posle toga idemo naravno u grad, idemo malo da se družimo, prošetamo, vidimo kakva je Tuzla, itd. I evo ljudi, tetka je parkirana, ovdje je smještaj bukvalno Vila Ajla, tako da GG, brate, mislim da će ovo biti brutalno. Okej. Okej, gle smeštaj, brate. Kakav, brate, gledajte šta je on organizovao, ljudi. Gledajte šta je on organizovao. Čekaj da upalim svetlo i ostavim ove torbe. Brutalno, kako miriše, brate, vidi ovo. Mislim da je brat malo možda i preterao, brate, za ovu jednu noć. Gle kupatilo, brate. Jo. Ovo baš nismo očekivali, ljudi. Ovo baš nismo očekivali. Plus još jedna spavaća soba ovdje, naopako. Glavna stvar je rešena. Sada kad se malo odmorimo, ići ćemo negdje da možda ručamo i da popijemo nešto, tako da ono, clean. Imamo, znači, u šteku ostalo još 50 evra. Ljudi moji, bukvalno smo naišli na devojčice, stajali su pored auta, čekali su da izađem da se slikamo i verovali ili ne, ova drugarica drži ovaj apartmane i po njoj se apartman zove Ajla, tako da ljudi, ludilo. Zamislite, imate svoj apartman i po vama se zove, znači, bukvalno gledao, respekt. I bio još neko od youtubera možda? Ne znam, ne sjećam se, možda je bio nešto. Sad će da bude sigurno, brate. Okej, ljudi, ovo je centar Tuzle, pretpostavljam neko šetalište, tako da izgleda ovo lepo, brate, izgleda ovo lepo. Realno, ljudi, baš lep grad, gledajte ovo, baš clean. Gledaj ovo, brate, slično ko Sarajevo, brate, vidi. Kida, brate, baš kid. Evo nas u centru Tuzle, idemo sada da nađemo neki Has, znači ja sam mnogo gladan. Tako da video sam pekaru bukvalno ispred sebe, vidjet ćemo da uđemo u pekaru i da kupimo nešto za jelo. Gledat ćemo da kupimo nešto, ljudi, u pekari, da hasamo i naravno da nam ostane para i za naredni
dan i u toku dana da imamo da trošimo. Tako da vidjet ćemo šta sad imaju u pekari i nadam se da ću nešto naći da jedem, brate, gledao. Evo ljudi, ovdje ćemo da uđemo da jedemo. Tu je Rada, kamerman, sad ćemo da vidimo šta imaju. Dobar dan. Dobar dan. Recite mi šta mi je ovo ovdje? Mantije sa mesom. Mantije sa mesom. Recite mi koliko su one? 15 kg. 15 kg, puno će biti kilograma. Pa neš uzeti kilogram, malo. Aha. Kako to ide, ono jedna po jedna, jel? Pa koliko hoćeš grama? Dobro. Koliko hoćeš komada? Ili komada, koliko možete proizvati. Dobro. Stavite mi jedno, šta ja znam? 6-7 komada, da, u kesu. Koliko ima? 3 metri. 200 grama. Pa ekstra. I koliko je kola? 2. Ekstra, može. Ne treba odmah, ćemo mi to. Snimamo video da preživljavamo sa 50 maraka, 48 sati, tako da... Prvi has iz pekare ovde u Tuzli, kupili smo neki mantil ljudi sa mesom, mantije sa mesom, tako da, brate, dobili smo jedno 5-6 komada, ja kontam da ću se najesti, ovo je prvi obrok i kupili smo kolu, ovo nas je sve izašlo jedno 5 maraka, što je otprilike nekih, ja mislim, 300 dinara, ako se varam, napišite mi, tako da ono, ajde testiramo kako je. Ovo. Realno ljudi ovo kida, brate, gledaj. Kida. Zalijemo malo, ljudi, zalijemo malo. Ako baš budemo primetili da brzo odlaze pare, morat ćemo malo da smanjimo dole, tako da ono, ne znam dalje 300 dinara puno za hranu ovdje, nemam pojma. Ali, brate, isplati se. I evo ljudi, posljednja mantija, ova s mesom, tako da, brate, baš je leglo. Koca mora da se, vrate, pije, da se protera, razumete, sve to kroz grlo, zato što je ovo suvo. Gledaj, kida, brate. A te bosanski ljudi pite i to, oni bosanci kad prave, oni ubijaju. Tako da, brate, ono, ne znam, moram moju Milku da naučim da pravi ovo. Milka! Bukvalno kad ostanete bez para, možete da jedete jabuku, a sve što vam treba, ljudi, malo veštine, malo parkura, da se popnete ovde. Okej. Gdje je jabuka, brate? Aj, ovo. Ispred tebe. Ovo su, ljudi, neke kineske jabuke, nemam pojma ni ja. Japanske. Lepo je, realno je lepo. Malo je kiselo samo, ali je lepo, ljudi. Ovo nam bukvalno može zameniti obrok. Vida. I kao što vidite, veče je, nemate pojma koliko smo prešetali. Znači, ako nismo prešli jedno 15-20 km, nismo ništa uradili. Tako da ono, bili smo gledali patike, odeću, svašta nešto i došlo vreme za večeru. Tako da ono, ja sam ultra gladan, tako da moramo da nađemo nešto gdje ćemo da pojedemo. Nećete mi verovati šta se upravo desilo. Nisam apsolutno ništa zabeležio, ali sada kad čujete šta se desilo, reći ćete ono, WTF, lik je defektan. Sada je negde oko 1 ujutru. Šta smo mi radili? Znači, pošto nigde nismo mogli da nađemo da jedemo u Tuzli, odlučili smo da odemo u bioskop da gledamo horror film. I šta sam uradio? Pošto smo toliko bili gladni, kupili smo, brate, kokice. Ali što je još gore od svega, braćo, pukli smo fucking 50 maraka za bioskop. Ja ne verujem šta sam uradio, brate, pukao sam 50 maraka ni za šta. Nismo ništa mogli da nađemo, to nam je bilo najbliže, ono bukvalno 5 minuta od apartmana, videli smo da ima film i kokica. Ja i dalje ne mogu da verujem koliki sam ja debil, braćo. Ja sam išao u bioskop samo da bi jeo kokice jer ništa drugo nismo mogli da nađemo. Strašno, ja ove bananice sam našao u torbi, tako da to će mi biti do ujutru. Sutra je novi dan, ostalo je još 30 maraka, ja mislim 40, tako da preživet ćemo nekako. I dobro jutro, ljudi moji, čuje se da sam tek ustao po glasu, dan 2. Upravo smo hteli da krenemo na skup, danas je takmičenje, mi se ne takmičimo, mi smo kao Selected Cars koja će samo biti izložena tamo da ukrasimo skup. Ubacili smo 2 marke za pranje auta i pazite ovo, znači nema pritiska, apsolutno nema ništa, ali nigde nije nagovešteno da ne radi, tako da shit. Evo nas bukvalno na skupu, vi nemate pojma koliko je vreo dan, ja ne znam kako ćemo mi ovo izdržati.
Ne znam, braćo, gledat ću da vam snimim malo kola da vidite šta ima. Evo za braću jedan Lambo, može ljudi, gledajte sad ovo, braćo. Nešto što nisam rekao, ovo je Wagen skup. Ovo je ljudi organizator, kako ti se čini, brate? A, brate, kako će mi se činiti kad vidim tebe? Privilegija, ljudi. Ne, ovo je samo najava da će doći prezentovati svoj auto od kraja do početka. Da. Mi se ne takmičimo, mi smo Selected Cars. Kao izabrana auta, tako da, koja ulepšavaju ovaj skup. Ta auta se nalaze u ovom redu ovdje, znači sve ovo što vidite ovdje, to je Selected Cars. Nešto kao VIP gosti, tako da ljudi, VIP. Simon koji dolazi sa svojim vozilom, odnosno... Bukvalno gledat ću samo da vam snimim auta koja vredi da se snime, tako da ima dosta auta koja bukvalno ono traćenje vremena. Mislim, po meni ljudi, po meni, nemam pojma, ali snimit ću vam ovo što lepo izgleda, tako da... Simone, da li te možemo zamoliti da se okreni? Evo, ova priča je zanimljiva, vidio. 1,5 auto ljudi, 1,5 auto. Evo ljudi, još jedna zelena folija, samo što je naša mnogo svetlija od ove. Evo ova Škodica lepo izgleda. Coca-Cola. Gle masku što bata ima, Purge brate, Purge. Ste gledali film? A ovo crveno čudo isto odskače dosta. Kao fazon Candy Red nešto. Odmah se istačinje. Inače ovo što vidite ljudi, kako je auto ograđen, to je meni plan da uradim. Jer imam veliki problem sa klincima, klinci obožavaju da diraju auto, da ostavljaju prste po njemu, da se naslanjaju, čepaju lipove, plastike i tako dalje. Tako da sigurno ćemo da u narednom periodu i mi ogradimo ovako. Ova S6 izgleda jako lepo, sviđa mi se ovaj šiber vamo gore. Ovo isto clean izgleda, clean skroz, ovo volim da vidim. Ovo isto interesantno izgleda. Pazite ovaj Seat ljudi, isto clean, baš lepo izgleda. Ova folija, pretpostavljam da je folija, baš lepo izgleda. Evo ljudi, jedan GTI na vazduhu, pretpostavljam da je vazduh jer ne može ovo da bude Givinda, nema šanse. Mislim ovoliko spušten, nema šanse. Evo ovako ljudi izgledao moj TT pre nego što sam ga radio. Apsolutno izgledao je ovako. Evo još jedno zanimljivo vozilo, skoro smo sve prešli, baš lepo izgleda, clean. Ovo baš volim da vidim. Prezentacija top. Ovako ćemo i mi danas sutra nešto da uradimo. U suštini ima mnogo auta, ali to što sam vam snimio mi se najviše sviđa, dopada. Ostalo ne bi ništa izdvojio. Znači to što je sada snimljeno, to je izdvojeno, to je nešto po meni najlepše. Će 90% auta koje sam snimio biti pobednici u svojim klasama, tako da to je to. Evo zapravo koliko je velik skup. Baš ima puno kola, puno ljudi ima, ali samo eto nekoliko odabranih po meni. Evo i ovo možemo da izdvojimo, felnice mi se sviđaju. Bukvalno sam morao da upalim auto i da upalim klimu jer gledajte mi kosu brate, ono 40 je fucking stepeni na polju, da nisam upalio klimu, pali bi u nesvest, tako da evo meni radi ovdje u kolima, chillamo. Znači... Ajde se ladiš malo, sjedu gepek. Ne da mi ni da se hladim kao čovjek, sad sam seo. Ajde gasi auto, Evo nas u centru, ljudi moji, tražimo neki has, znači ovo će biti prvi obrok za danas, nadam se da ćemo naći nešto što pre, baš sam ono gladan, znate i sami kako smo sinoć prošli, tako da nadam se da ćemo da se uklopimo u tih 30 maraka koliko imamo u novčaniku, tako da vidjet ćemo ljudi, vidjet ćemo. Verovatno ćemo ljudi da zabodemo u ovom mozaiku, kontent ima neki ćevapi, nešto što je najjače, može da se unutra sedne i najbitnije od svega. Znači ćevapi. Ćevapi, brate, šta je ovo? Chicken burger, suđukice. Aha, to su kobaje kao, jel? Dobro. Ovo su neka kuvana jela, ne? Crveni rižoto. Šta je to, brate? Možda je to dobro.
pileći file na kockice, riže, gražak, crveni grah, paprika, paradajz, sos, pecivo, pile filići bliknuli. Najjače ljudi uzeti ćevape, znači srednja porcija, velika lepinja, šalim se ljudi, stvarno, srednja porcija, velika lepinja, 5 ćevapa luk, 6,50, i ako ima kajmak, ima kajmak, brate. Ovdje ima kajmaka, brate, zamisli ćevapi bez kajmaka. Nema šanse da se jedu ćevapi bez kajmaka, mora. I naravno koca, ljudi, op, da se malo izvrne i to je to, prvi has. Znači, 6,5 maraka je srednja porcija ta, tako da 6,5, zajedno 13 maraka, uklapamo se, mi imamo oko 30, tako da to je to, clean. Rado, hoćeš mi ti naručiti da idem da sednem, Rado? Da. Rado, aj mi naručiti da idem da sednem, Rado. Evo ljudi, bukvalno smo sjeli, čekamo has, tako da... Ja sam veliki fan od tebe. Aj, sprdaš me. Ozbiljno. Šta gledaš, klipove? Jeste. Kakva legenda, ljudi, javi se u klipu. Bravo. Maš? Znaš koliko tvoje videa gledam sve lajkam. Bravo, legenda. Kako ne može, tu je. Pogotovo da je tako neki kultur koji ti... Pa ne može gledati. Može. Brat kaže... Brat kaže, masan mi telefon od ćevapa, ljudi. Gledajte ovo, brat. O, klizi, brate. Ne možeš držati, gledaj ovo, brat. Ja sam masan poslika. Evo, ovako će. iPhone, a? Kido iPhone, brate. iPhone najjači. Čekaj. Samo sam te ime. Ljudi, hrana je stigla. Dobio sam tu peticu ćevape, jel peticu. Ovako izgleda ćevap. Iskreno, probao sam, ljudi, pre nego što sam upalio snimanje, nisam zadovoljan. Daleko od pravog ćevapa, brate. A što se tiče kajmaka, gledajte ovo, ljudi. Ovo kajmaka nije vidjelo. Znači, ovo kajmaka nije vidjelo. Kao onaj vaj krem, sirko, gledaj ovo, brate. Znači, ne može biti beo kajmak, nema šanse, brate. Očaj je. Gore ćevape i gori kajmak nisam jeo. Ne već šta je tu, brate, gladan sam. Moram da pojedem sve, tako da nismo nešto puno ni platili tamo. Jedino što valja jeste luk, brate. Gledaj. Luk ide. Boga mi luk je sranje, brate. Šta je ovo, brate? Ovo je nešto čudno. Neki živ luk, ljudi moji. Nije živ takav je. Ne, kao gmo. Gledajte ovo, braćo. GMO ćevap, gledaj ovo. Ja ga stiskam viljuškom, on ne može da se preseče, gledaj ovo. Pun soje, brate. WTF, brate, vidio? Ajde. Ju, brate, nemoj to desiti. Upravo smo izašli iz restorana, samo ću da kažem da je hrana užas. Znači... Svaka preporuka da se ne ide tamo. Da, svaka preporuka, što kaže Zetara, da se ne ide tamo, zato što ono, ćevapi su gumeni, nikaki, okej, imaju, ne mogu da kažem da... Ne mogu da kažem da kompletno nemaju ukusa, ali, brate, od ćevapa nisu vidjeli pravih. Druga stvar, kajmak, oče, brate, nije kajmak, nego je vaj krem mešan sa pavlakom, ja mislim, ili tako nešto. Znači, užas. Znači, nije vidjelo kajmaka. I lepinja isto nikaka, brate, bezukusna. Ja ne znam, brate, baš ono loše, luk, brate, ono žilav, jedva se žvaće, brate, kao da im je raslo u kompjuteru sve. Znači, kao da su programirali i ćevap, i kajmak, i lepinju, i luk. Užas! Radovan Šešević. Nemojte mene, molim vas! Au, ti si taj. Baci jedan backflip. Zagri se. On ima i tehniku pripreme neke, da. Svaka čast. Moraš ispraviti ruke. Tako. 3, 4, sad. Dobar, Radovan, boga mi. Držiš ga čvrsto, vidim, a? Dobar.
Koliko je to? 15 sekundi. Isekao sam, brate, gledao. Možeš naravno, dajte čovjeku da proba. Verovali ili ne, sve sam ruki isekao, tako da baš je ono teško držati. Ne znam, evo, kako ćemo? Ćemo na 2 dobijene, evo. Još gore od toga, nezgodno je držati, tako da vidjeli ste, ukrali su mi bukvalno 5 sekundi. Na jednu dobijenu. Ali ono nema veze. Znači, ekipa se izgubi ispada. Jel' tako? Tako da, malo ću da vam da vidite kako izgleda. Sad! Ste skontali, braćo, puko kanap, brate, polomili se, braća, kao ništa. Znači, ovo nisam vidio nikad, brate. Jesu, 3, 4, sad! Ano, vidi. Opet! Radovan Šešević. Ajmo jedan aplauz za našeg Radovana. Može slika, evo s njim tu. Radovane, možemo te zamoliti za jednu uslugu? Da im pokažeš šta znaš. Da. Dragi Radovane, da sam znao da imaš toliko stvari, ne bi te ni pitao ništa. Hop! Bio je najgori u obdaništu. Najnemirniji, kaže. Topalović Kenan. Kako izgleda nagrada za Selected Car. Kenan je Realno mnogo poveo i lepo. publiku sa sobom. Jedna on lepa dobiva nagradica to, da se niko. sjećamo na ovaj skup koji se desio u Tuzli, tako da možda i sljedeće godine na istom mjestu u isto vrijeme budemo tu. I to bi bilo to za ovaj video, bukvalno, evo koliko nam je ostalo, mislim da mi je ostalo svega 20 maraka u novčaniku. Realno, jako smo dobro prošli, vidjeli ste video, Bez tvagom, da, 20 ljudi nam je ostalo, vidjeli ste video, mnogo smo se puta zeznuli, znači, apsolutno ne znamo da raspolažemo sa parama, brate, baš smo ono neorganizovani bili, potrošili smo ih bez veze, tako da sljedeći put će biti bolje, nemojte mene pustiti da preživljavam, braće, ja ću da crknem. Ovih, ne znam, 20 maraka tipa, ostavit ćemo organizatorima kao podršku za skup, tako da, hvala puno što ste gledali ovaj video, voli vas Ralf najviše na svijetu, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal, idemo do pola miliona, hvala još jednom što ste gledali ovaj video i šta se kaže za kraj, ćao!